sam se odazvao drage volje da dođem i mene raduje što ste ovako lepo dočekali, prijedno će biti. Kao što, zato sam i došao. Ali ja bih voleo da to bude zajednička naša priredba kako smo se dogovorili. Možemo! Vi ćete meni nešto prikazivati, a ja vama. Prva ljubav zaborava nema, samo osta tužna uspomena. Zaboravu neće biti kraja, puna bola, puna usticaja. Ostavi me u najlepše dane, kad su svadbe svuda na sve strane, neka se u kući svadba ne spreje. Kaže, ko je uzeo 30.000, to su drugi uzeli neke 30.000, mi smo samo uzeli 4.800 dinara i žena kaže da nisam ja uzeo te 30.000, pustila me ta žena. Ja sam otišao iz bioskopa sam otišao u Lipu, tamo sam otišao i pio neke alkoholne piće. Koliko dana, kaže, ne spavaš već kući? Ja kažem, ja svaki dan spavam kući. On kaže, ićemo da proverimo. I dođe do mene kući i dođe kod mog čaleta. Moj čale kaže, taj već nije spavao sigurno 15 dana kući. I milicioner tako ništa, on mene uvati sutra. Priveže mi ruke tako sa žicom i noge. I ja uzmem i poče da me tuče sa batinom nekom. I posle mi je dao opet da jedem i sve i zavezao me da ne bi otišao napolje. I onda ja za ti zavezanih rukama ovako prođem nekako sam prošao kroz noge, uzmem vinčaknu i odem kod Siniše kući. Idemo ja, Čopa, Ševke i još tamo njih mnogo. Idemo mi, kad naiđe neki čovek, kaže, od gdje si bata izgubio nogu? A on kaže, pa šta se to vas tiče? On kaže, oda ti platim koktu, uvede ga u bifej, kupi čovjek njemu rakije, a Čopi koktu. Kupimo, pili mi tamo, a sad mi hoćemo da mu ispeslarimo pare. Turim mu ruku u džep da mu izvadim pare, a on sa onom njegovom rukom pipa džep, ja mu izvuko pare, bilo 1.700 dinara. I mi, ja i Čopa teli da delimo, a legijaš onaj kaže, daj meni jer ću ja iscinkariti. Mi mu dali 300 dinara i najde neki peder, pandur neki tamo sa satelita. I tamo mi se zajebavali, jedan kaže od nas, bežite, evo ga, pandur. Pa zašto ste to? Pa zašto ovo? Pa počelo da nam staje na prste. Pa onda jedan drugom kaže, opali ti njemu šamar. On mene opali. Kaže, zašto si mu tako slabo udario? Daj ti njemu jako. Onda ja njemu jako. Onaj kaže, zašto si mu tako slabo udario? Onda još jače. Maltretirali su nas i onda smo morali da im pokazujemo sve šta smo ukrali. Svuda! Kaži Lađa, u dupe te gađ, kaži škola, majka ti je gola, kaži ponjava, majka ti je dronjava, kaži taraba, otac ti je baraba, kaži presli, majka ti je vesli. Tako vi ako budete nevaljani, ako ne poslušate mame vaše, baba Roga izađe iz strava, ona se krije stalno i oni vukodlaci. I će da dođe jednog po jednog će da vas udavi, pa će da lipčete, neće da imate posle život, ako ne budete nevaljani, ako ne poslušate vaše mame, znate? Ja, Dragan, Miša, puno nas idemo mi u park da vijamo pedere. Ajde, naišli do jednog pedera i kažemo, daj na Čilo jednu cigaru. I on nam daje jednu cigaru i dobro, ništa, pustimo njega. Dođe još jedan čovek, taj je bio automobilar što radi. Uvati Ferka ovako ga uvati, aj sam, odvede ga u špinje, poče se da ga laka. Kad smo mi uvatili štapove, kad smo ga izubijeli od krvi, džepirali, našli mu pare, sve mu našli pobedu. I vidim, tamo neka devojka sedi i on kaže, koga čeka Sinišu? Ja kažem, majde ovamo išli. I Čivrika i Dragan otišli tamo, uvatili, Bog ti šta zna šta su radili. Ušli u žbunju i ja vičem Čivri, oni čak pobegli.
ne znam ja uzmem kere i za njim trčim, ukrali mi devojku. I ja pošao za njim, nisam i našao sutra dan kad sam i vata izubio sam. I ono sutra dan kad vidim nju pocepana, haljina, svašta su i radili. Rizevana, ode po vratu, svašta i činiš ona kuže mi tu devojku, ja kajem dobro uzmi je. I ja sam našao meni neku drugu. Melks, ja nisam seljanka, ako je moja mati seljanka, ja nisam seljanka. Tako je jedno kurvansko. Mrš! Majmune jedno ono običko. Cigansko jedno, sediš na fotelu i pušiš. Sram te bilo. Ja ne pušim, a ti pušiš. Kako? Mrš! Cigansko je na jedno pogali pilon, ja te gleda kako ne pušiš. Mrš ti! Jebo te osade. Mene ne. Ja sam srela jednog čoveka koji mi kaže da idem sa njim na one stvari. I on meni da 500 dinara i ja otišla. I kako ja otišla, on kaže meni šta sam to. Ja kažem idem da kupim perecu. On kaže dobro, idi, ja požuri. Ja kažem moću sigurno. Dobro, i ja kako uzmem 500 dinara, tako idem i u bioskopina da kupim perece. I kad ja njega vidim, a on kako on mene vidi da ja vadim karte, onda on kaže što nisi došao na one stvari. Kažem pa znate kako išlo mi se u bioskop. Kaže u redu, ići ćemo ja i ti. Kažem idite vadite kartu, ja sam već izvadila, ulazim unutra. Imala sam prvog miš dečka. On me jako strašno voleo i rekao je moram mene jednom da poljubi. Poljubio me usta. I rekao je, i ja nisam dala zato što se mora jezik metiti usta, ja to uopšte nisam volela, ni potrebivala nisam. I onda me ljubio u obraz i neki put po usta, ali ja nisam se dala. Imala sam male sise da vam kažem istinu, neki put me povato i rekao i jako me voli. I onda tako kad kod odem svaki drugi dan, kad kod odem kod nje, oni me jako zavole, stalno me poljubi ispred njene mame i sve poznam i mamu, tata mu je grbav jako i nema jednu nogu ni ruku, oba dve. Tako da s jednom nogom jede. I onda tako bio mi je žao i onda ja neki put ušla u njen stan i tako dala tati cigare, usta i sve. I onda tako sam ga neki put poljubila ispred njenog tate i mame. Jako ga volim još i sad. Pre 2 dana upoznao sam jednu devojku. Teo sam da iskoristim i sve, ali zato je trebalo para. Zato sam rešio da negdje izmunđarim, ne znam, ima dosta para. Primetio sam u jednoj gužvi jednog gospodina da ima dosta para, prišao sam kad niko nije posmatrao, pare sam mu drmno i onda sam otišao sa devojkom da se provedemo, tako smo pili celu noć, šetali. Ja imam 3 dece. Jedva ih othranjujem, ali nemam zahvalnosti od njih. Jedan mi ide tapkariti i izostaje preko noći, drugi ne sluša, ne uči u školi i ne znam zaista šta ću sa njima. Ovo nisu deca što su današnja deca. Oni su jednostavno živina i njih bi trebalo pokupiti i sve poslati u popravni dom. U 1967. godine vodio sam dnevnik, oko 70 ura sam poševio. Neke su dale lepo, a neke ružno. Oko cura treba malo više lagati i ubeđivati, tako onda ti nekako daju.
Naprimjer, neke koje neće do ni tako, mora se i mala sila upotrebiti. Udariše koji šamar ili tako nešto. Kad sam stigla pred Matice Srpske i prišao mi jedan stariji čovjek i nudio mi 5000 za jedno veče, ali nije mi se dopala ta cena i nudio mi više 7 i to mi se nije dopalo, ali posle mi je 10 dao. Pristala sam i pošli smo u jednoj kafani i tu me je platio da jedem nešto i večerali smo i posle toga hteo sa mnom da stupim intimna odnosa, mada sam ga odbijala, on je silom hteo. Međutim, nisam se dozvaljala, odupirala sam se cijelim telom. Posle izvesnog vremena izvadio nož skakavac i stavio mi ga pod grlo. Počeo je da preti i da mi govori, ako nećeš silom, hoćeš milom. Rekla sam, neću ni jednim načinom, ni drugim. Rekao je da ću murati bilo kako. Rekla sam, neću. Onda me je zasekao na leđima i rekao da to pamtim. Ali prije nego što sam pošla kući, rekao mi je da nikom ne smijem da ispričam ovo ili će me ubiti. Rekla sam, neću pričati glupljim od tebe, ali pametnijem ću ispričati. Tužila sam ga. Dobila sam sudsku odštetu od 100.000 dinara. Nakon toga sreli smo se ponovo i pomirili. Izvesno vrijeme smo se ponovo zabavljali, posle kojeg smo se posvađali i počeo da mi preti da će me ubiti, mada to i dan danas ne izvršava. Ja još nemam 18 godina i još nisam imala odnose sa muškarcima, ali mislim da je to jedna lepa stvar.